Košarkaši Partizana ostvarili su drugu evroligašku pobedu pred, pa da kažemo, nekoju stotinu, teško je to proceniti, gledalaca, ipak mahom navijača Partizana, iako je bilo i navijača domaćeg, uslovno rečeno, tima, i to sa poprilično pristojnih 12 poena razlike, iako sama utakmica nije odslikala taj konačan rezultat, ali, Bogdane, kako si ti video meč koji je, da kažemo, na početku bio bar zabrinjavajući posle 14 skokova manje, 14 ofanzivnih skokova rivala u prvom poluvremenu, 14 slobodnih bacanja u odnosu na dva naša, ali je ipak košarka se igra 40, a ne 20 minuta. Da, pa prvo da iskomentarišemo što si rekao, da je neverovatno, prvo da se zahvalimo svim Makabiju što je pustio određeni broj naših navijača koji svakako pokazuju iz godine iz godinu veliku strast i ljubav, nekada nekontrolisanu, ali eto i na to smo apelovali par puta. Ovo je strast, ali stvarno je neverovatno da su došli ovde i da su ponovo dali energiju ekipi i mogu ime igrača da kažem da stvarno uživaju svi u toj interakciji sa navijačima, da ostane u merama neke kulture i da stvarno napravimo jedan svetski brend, što ja mislim da u velikom slučaju, velikom broju puteva i radimo. Što se same utakmice tiče, znali smo pre utakmice da Makabi, možda i Pariz bi rekao da su dve ekipe koje nekim stilom najmanje odgovaraju nama, zato što igraju dosta tu pick and roll igru sa slipom, znači ne postavljaju jake blokade, nego brzo izlaze iz tih blokada, traže te low pasove, zale up situacije i na to smo dosta vremena proveli da to probamo da zaustavimo. Samim tim bismo onda otvorili neki broj pull-up šuteva koji bi Blat i Lee dali, ovog puta nisu nas kaznili na taj način, međutim zbog načina kako smo mi igrali odbranu u prvom poluvremenu, oni su dosta imali skokova u napadu, što smo znali da će biti faktor i onda smo se adaptirali sa određenim taktičkim detaljima, tako što smo stavili Davisa da čuva njihovu četvorku, da bi bio na strani pomoći, da bi mogao da uzme neki skok ili da imamo jedno veliko telo sa strane pomoći koje bi pomoglo u skoku. To je na kraju Pokuševski uradio u dosta dobrom, dosta velikoj meri, dosta dobrom obliku i nam je pomogao u tom segmentu igre. Tako da smo napravili eto tu adaptaciju, iskontrolisali smo tu slip igru, onda su oni, da kažem, išli ispod bloka kada smo mi napadali i u napadu su oni isto terali te low pasove da se daju, terali su naše bekove da budu ispred, da i grade licem ispred, ali smo onda, eto, ponavljam, stavili smo Bongu na peticu, četvorku smo čuvali sa našom peticom i tu smo primili smo par poena, ali smo i malo poremetili ritam. Oni su želeli da napadaju Karlika, sklonili smo Karlika sa lopte zato da ga Rivero ne bi napadao na low postu i da bi iskontrolisali taj skok u napadu. Onda kad smo iskontrolisali skok u napadu, mislim da smo imali oni 14 u prvom, 5 samo u drugom poluvremenu i od tih 5 nisu veliki broj konvertovali u direktne poene. Tako da to je bio neki faktor gde smo uspeli odbrambeno da se adaptiramo, ali nije nam jednostavno bilo lako i nije i ogromna je pobeda. Prvo zato što ovakve vrste utakmice mogu da dobiju ekipe koje su dosta dugo zajedno, zato što znaju da pročitaju situacije, znaju ko će kome da pomogne sa strane pomoći, da kažem, da čuva leđa. Mi još nemamo tu rutinu, zato nam je trebalo eto neko vreme da kroz ovu utakmicu dođemo do određenog nivoa, što smo uz pomoć energije i karaktera uspeli. Ova ekipa stvarno ima veliki karakter i da li će pobediti ili izgubiti, naravno da je bitna stavka, ali dogod mi pokazujemo taj karakter, energiju i zajedništvo, mislim da zaslužujemo podršku i da ćemo moći da napravimo neke dobre stvari, ali naravno, tek je početak pa ćemo videti. Ono što sam bar ja primetio, ti mi ispravi ako grešim, da ste uvek imali reakciju na nešto. Rešen je taj problem ofanzivnog skoka Makabija, rešen je Randolph koji je 17 poena postigao u prvom poluvremenu, ako sam ja dobro vodio evidenciju, nije ni jedan postigao u drugom, a Lija se skautirao odlično i rešen je tokom svih 40 minut. Pa kaže, nije sad, mislim, to je naravno timski rad u ovom delu priče i nas u stručnom štabu i samih igrača, ali smo se dosta bavili u drugom poluvremenu, pogotovo u tim matchupima, ko će koga da čuva, koji igrač će da čuva igrača, koji ne igra. Pa da, ali kažem, promenili smo ko koga čuva i onda da bismo u tom switchu imali malo jaču stranu pomoći i što će dati skok i što će dati neki jači stunt na prodore koje je Randolph imao, koje isto Lee ima, pošto je igrač koji voli prodor, i onda
Tamir Blat nije bio u najboljem, da kažem, ritmu za šut. Dao nam je jednu trojku u drugom poluvremenu, ali eto, uzeli smo određeni rizik na taj deo napada, a ovo smo probali sa tim matchupima, ko će koga da čuva, da kompenzujemo, i stvarno su uspeli, ali mi imamo raznovrsnost u tom delu priče, imamo velika tela odbrambena koja možemo da probamo puno stvari. E sad je na nama da ne preteramo, da kažem, da previše stvari probamo u jednom trenutku i onda da ne nađemo kontinuitet, ali se i mi upoznajemo sa njima i oni sa nama i sa Partizanom, tako da opet ne treba ući u euforiju, treba strpljenje i za nas, ne da izgubimo utakmicu pa pričamo treba strpljenje, ne, evo sada kažemo stvarno treba strpljenje, jer puno stvari možemo da uradimo, ali nam treba iskustvo, treba da odreagujemo dobro na razne iskušenja što ponavljam da su ovde jedinstvena u svetu, nažalost, tako da polako, mislim, prvo da skočimo pa da kažemo hop, ali svakako u ovom trenutku uživamo i mi igrači, onako pišemo jednu lepu priču trenutno, nadam se da ćemo nastaviti, da ćemo energetski držati ovaj maksimum i zajedništvo do samog kraja sezone, nevezano za rezultate. Prelomili ste utakmicu kada je trebalo, izbegnuta je uzbudljiva završnica, iako je, da kažemo, nekih 5-6 minuta pred kraj na 5-6 razlike, dva puta je Tariku ispala lopta na zakucavanju, Davisu je, ono što kažu klinci iz lonca, izašla lopta iz koša, promašeno bacanje, pa svira je onaj faul u napadu, ali uprko svega toga, odlepili ste se kad je trebalo i prelomili. Pa to je to sada kada nemate tu rutinu i iskustvo o kome već smo pričali, onda ti treba karakter i energija da negde kompenzuješ, a one najbolje ekipe imaju sve te faktore, znači iskustvo i smirenost, što bi rekli taj neki composure, i pored iskustva i smirenost imaju energiju i strast i zajedništvo. Ponavljam, nama fali to iskustvo, ne sad kao igrači su, da li su mlade ili stari, iskustvo igranja zajedno, iskustvo igranja u Euroligi u ovakvim uslovima, tako da iz toga im se možda pojavi neka prevelika želja nešto da urade i malo iskoče što i sistema i malo prebrzo odrade neke stvari i onda dođe do tih, da kažem, iskrenih grešaka, što bi rekli Amerikanci. Znači, nisu to namerne greške, on je želeo da zakuca, da da energetski te poene, da prelomi utakmicu, ispala je lopta, ali onda smo energijom i karakterom uspeli da odbrambeno kompenzujemo te napadačke greške. Sad nadam se da ćemo držati taj moment energetski što duže da bismo mogli da pobeđujemo utakmice. I ponavljam, mislim da je jako bitna utakmica, jer nije ovo u tolikom obliku utakmica na domaćem terenu, jer niko ovde nije ni igrao u Pioniru pre od naših igrača, sem Vanje i Balša, što smo i pričali pre. Tako da mislim da stvarno posle 0-2, da smo sad 2-2 i ne, Euroliga, mislim, dosta ljudi priča kao vodili ste pa ste izgubili i prednost. Mislim, znate kako, košarka igra, što kažu Amerikanci, igra tih runova, it's a game of the runs. Znači, neka ekipa da 10-0, 8-0, vi tražite timeout, napravite reakciju. Mislim, bilo bi jako zabrinjavajuće da vodite 20 u prvom poluvremenu i da pobedite 40 u Euroligi. Onda Euroliga ne bi bila to što je to svojim kvalitetom. Tako da s te tačke je velika pobjeda što smo uspeli 12 razlike da zatvorimo utakmicu i da imamo tu plus 12 prednost, što smo eto kao ispustili veliku prednost protiv Bajerna, ali se i Bajern pitao, ko što se i Makabi pitao, i ne možete sad vi da dođete s autoritetom, pogotovo ekipe iz Srbije, da kažete svakoga ćemo pobediti 20 razlike. Znači, izvini, još jednu stvar da ti pitam oko te razlike Bajerna svega. Mnogi to kao da nisu primetili, da je Željko pokušao da proširi rotaciju, da odmore igrače upravo za utakmicu protiv Makabija, ne pocenjujući igrače, one koji su ušli, poput Nakića, Koprivice, Pokua, ali igralo se sa više igrača da bi danas bili odmorni. Naravno, ovo je javni posao i svako ima pravo i treba da komentariše, zato što je takva vrsta posla i zato, kažem, i postojimo. Da, i treba da ima kritike, ali s druge strane bi trebala da ima umerenost i kultura, u smislu, zato što jedan košarkaški trener i igrač u utakmici funkcioniše pod pulsom od 120-180 u nekim trenucima. Pojedini igrači i treneri odluke nekada, ne kažem da mi nismo doneli najbolje odluke, ali nekada su odluke u sekundi gde je smanjen protok vazduha, krvi u organizmu, tako da možda i ne možete da izrezonujete najbolje u trenutku šta treba se uradi. Zašto to pričam? Pa pričam zato što eto, mi smo želeli da proširimo rotaciju, malo da odmorimo, onda posle toga smo vratili te igrače, smatrali smo da smo sa time uspeli da nađemo energetski višak za današnju utakmicu i da uspemo da
da zatvorimo utakmicu, ali ponavljam, ne smemo mi da budemo toliko prepotentni da mislimo da ćemo svakoga dobijati po 20, uzimamo stvari zdravo za gotovo, znači ajde da se radujemo svakoj pobedi, mi kao što se raduje ova ekipa svakom treningu, svakom momentu dok smo zajedno, to je ono bitno, ajde da se radujemo svim utakmicama koje Euroliga će se igrati u Beogradu i onda da... Ali mislim da smo tu izgubili, sada filozofiram, ali izgubili smo tu nit mi kao svi zajedništva i želje da uživamo u lepim stvarima, nego gledamo više, kako ono, nije više vest da li je pas ujeo čoveka, nego da li je čovek ujeo psa, postali smo nažalost to, ali eto, na nama mladima je da probamo da ostanemo i mi malo smireni i da probamo našu decu da drugačije vaspitavamo zarad boljeg celokupnog društva. Za kraj daj mi komentar, prošle godine je mnogo... se računalo i gledalo broj asistencije igrača Partizana ovoga puta. Nećemo ići u globalu, nego ću ti pitati da komentarišeš da je svako od igrača koji je ušao na parket imao bar po jednu asistenciju. Pa sve, znate kako, ponovo sad širim temu, ali ne treba gledati posljedicu, treba gledati uzrok. Zašto smo mi prošle godine imali mali broj asistencija, šta je uzrok tome, da li smo mi taj uzrok mogli da rešimo, nažalost nismo i mi smo bili svesni, onda smo pokušavali da se prilagodimo na neki način da barem unapredimo taj deo ove godine. Da li je bilo više izolacije prošle godine nego sada, pa je zbog toga? Svakako su drugačiji bili cela kompozicija tima, igrači koji su više igrali jedan na jedan, u tom delu priče imali su i oni, opet ponavljam sada da vam je neko rekao 2000 i bilo koje godine da ćete biti jedne godine na korak od Final Fora, druge godine na korak od Play-ina i sada da ste kao ekipa koja pobeđuje već u Euroligi, mislim da niko ne bi verovo da je to moguće, naravno ući se sada u budžete ili šta, morate da ispratite tržište, ne možete da ste na tržištu, a da plaćate 70% manje od drugih i da očekujete da ćete nešto pobediti. Mi i dalje ne plaćamo toliko koliko najbogati klubovi u Euroligi, ali hoću da kažem, ne treba gledati posljedicu nego uzrok zbog asistencija je ovog trenutka zašto ekipa manje igra sa driblingom u ovom trenutku, imamo veće kreatore koji puštaju pas, imamo bržu igru, u bržoj igri ima većeg protoka lopte, više se napada close out i ono što ljudi, većina asistencija dolazi uglavnom u, ako imate dobar procenat šuta za tri, poveća se broj asistencija, ali tako je, ako prošle godine imate 20 ili 30% za 3 poena i mi isto vodimo i tu analizu koliki je broj šuteva koji smo promašili, a koji su bili potencijalna asistencija. Znači, nije sada da niko nije ni dodavao prošle godine koliko mi nismo iskorišćavali neke otvorene mogućnosti, tako da smo mi imali da su pojedini igrači podatak da su imali 4-5 neiskorišćenih asistencija. U ovom trenutku Bonga šutira dobro, to vam je ako da 4 trojke, to su vam 4 asistencije. I, kako ga kažem, kompleksnije od toga, video sam broj i rekao sam to je to, stavio sam etiketu i ovaj zna, ovaj ne zna, znači nije baš to tako, ali eto, nama treba ta široko grudnost ili malo da malo otvorimo naše vidike i da ne donosimo brze zaključke na posljedicu, nego da vidimo šta su uzroci svega što nam se dešava i košarkaški i ovako. Za kraj, koliko će Partizan biti još raznovrsniji sa Vašingtonom i Majkom? Pa mislim da, pogotovo sad, Mike mislim da može da doprinese barem ovo što je pokazivao. Čak ima dobar skill što se tiče ball handlinga, driblinga, vođenja lopte, tako da će moći da da neku novu dimenziju. Vidjet ćemo kako će odgovoriti na fizikalnost Eurolige, to je nešto što sada ni on ne zna, ni mi ne znamo, a Washington će svakako trebati vremena malo da on ima veliki potencijal napadački, ali mu treba vremena da napravi taj prelazak iz košarke koju je igrao do sada sa dosta driblinga, baš o tome što smo sada pričali, na način igre koji mi potenciramo svih ovih godina, tako da kada to on bude uradio, mislim da će biti dosta dobar, ali treba mu određeni period i ne treba ga otpisivati posle par loših utakmica ili grešaka, zato što jeste košarka svuda ista, ali kultura nije i neki zahtevi nisu. Tako da ona osoba koja ima najbolju moć adaptacije će uglavnom biti uspešna i mi sada kod njega pokušavamo da nađemo tu moć adaptacije da bi ga stavili u pogon i da bi nama pomogao i da bi on bio što bolji. Dene, puno hvala na ovoj fantastičnoj analizi, ovo je bilo milina slušati. Ja ću završiti sa statističkim podacima da tebe ne opterećujem jer si izašao iz slačionice. Hvala, može slobodno da ideš uz još jednu veliku zahvalnost i čestitke. Mi ćemo za kraj samo statistički da kažemo obraditi i reći ko je
i šta učinio, ali košarka ipak igra statistike, a ona kaže da je Davis za nešto manje od 20 minuta zabeležio 9 poena, Ife za 29-11 uz 2 od 4 za 3, Karlik Džong 26,5 minuta, 11 poena, 3 od 4 za 2, 1 od 3 za 3, Nili Kina 25 minuta i 20 sekundi, 12 poena, 3, 3 za 2, 2 od 3 za 3, zaista sjajno šuterski učinak. Washington i Koprivica ovoga puta nisu igrali, Nakić nešto manje od 3 minuta, Vanja 10 minuta, 4 poena, ponovo odlična odbrambena rola, kao i Pokuševsko koji je igrao skoro 13 minuta, zabeležio 2 poena, ali kažem imao skokove i blokade koje su uz onu trojku Nilikine bile izuzetno važne. Sterling Brown 26 minuta, 20 poena, 5-5 za 2, 2 od 4 za 3, Bonga 14 poena, 4 od 5 za 2 i Tyreek Jones 8 poena. I to bi u suštini bilo to, da vas ne smaram sad sa ovim svim ostalim detaljima, posle zaista sjajne analize našeg trenera Bogdana Karajčića. Partizan pobedio, u nedelju sledi Zadar, a u sredu, naredne dve srede, Partizan igra u areni protiv Virtusa i Monaka. Još jednom hvala što ste bili uz našu, uz pozdrav našem kolegi Milenku Janiću, koji ovoga puta nije dobio akreditaciju, jer limitiran je bio broj novinarem, ali zahvalnost svim ovim ljudima koji su se na razne načine, mimo onih 40-50 koje je Partizan na spisak mogao da dovede na gornji sektor, snašli i ušli nekako u pionir i dali podršku koju su ovi momci zaslužili.